Dobar dan ljudi, u ovom videu ćemo probati da ubijemo zmaja. I sad da krenemo. Znači, vrlo je teško ubiti ga na survivalu, zato što on može, ja bar mislim da vas napadne i bit će teško. Znači, ja sam ušao na create. Prvo što sve morate da uradite je da mi porušite ovo gdje se puni on, znači vidite šta god da se desi, on će ovdje da se napuni i onda vi nećete moći da gubijete. Evo, pogledajte sad, sad ću da ga pogodim, to jest kad mi se približi i on će da se napuni. Evo, pogledajte ovu gore ljubičast. Evo, ja ću da ga gazim sad i on ima health. Šta još treba? Mislim da je to bilo. Negdje sigurno još ima, nismo sve valjda. Ovdje jesmo, tamo još, ja mislim da su. Jeste. Sad ne može da se spavne, ja rukom krenu došla. A sad popijete napitak brzine i krenete da ga jurite sa dijamantskim mačem, zato što on više skida od luka i strele. A kad mu se odmakne, možete ga gađati kako pogodite pop. Aman bre, priđi više. Bre, što je brzo. Uf. Bre, ne, možda gubiješ, nema šanse. Mi pola healtha mu nisam skinuo, još pola sata da je udarno. Bre. A mnogo je brz, to mi ne. Da bi mi ni 3 napitka, kad je on brž.
Lovi sad velike. Uf. Neću ga ja ubiti. Do sutra. Ode mu pola, ode, plike. Gdje ćeš pošao? Ode mu skoro ceo health. Što vam par puta da udarim, a? Jao, nisam vidio ovo da se puni. Kako sam glup ispao. Gde je sad? Evo. Ne, sad mi nećeš pobeći, sad ću te da... Jao, uvek mi tako izmakne. Evo ga, ide ka meni, to... Gde ćeš? Samo jednom da udarim, evo. Koliko me nervira. To, ode izmaj. Ubili smo izmaja. I to bi bilo to što se tiče ove epizode. Aj, ćao.